prethodni diskutanti po ovoj temi su svi u pravu. Znači, ne treba trošiti pare uzalud, ne treba se zaduživati, ja sam isto prvi protiv toga, treba štediti na svakom dinaru. Gospodin Todorović je ekspert u tome, to se pokazalo i ovom godišnjem finansijskom izveštaju za 2015. godinu. I da ne radim ovaj posao koji radim, ja ne bi znao o čemu se radi. Sva vozila koja trenutno su u opticaju u opštini se vrlo često servisiraju i imaju veći trošak nego korist. I ukoliko ih se opština što pre ne reši, veći su rashodi na opravke tih automobila, to šef financija veoma dobro zna, nego rata bilo kog kredita. A vozila koja će se uzeti, jedno je terensko vozilo za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova, a drugo je službeno vozilo niže kategorije, mislim, u nivou Astre ili neke Škode, koje će koristiti opštinska uprava, odnosno svi opštinski organi, javna preduzeća, ustanove itd.